Srđan Grujić je novo pojačanje košarkaškog kluba Pirot. Ja ću prvo reći dobro večer i dobrodošli u Pirot. Dobro večer svima, hvala. Ono što znam o vama, to je da ste me uvek, da tako kažem, zabrinjavali kada igrate za ekipu Morave ovde. Uvek ste bili neko od koga smo se pribojavali. Tako da mi je drago da ste došli u Pirot. To je moj utisak lični. A drugo, naravno, i pitanje, pretpostavljam da dosta znate o košarkaškom Pirotu, o sportskom Pirotu, o tome ko je sve ponikao ovde i da se niste prevarili što ste došli. Pa naravno, nisam. Upoznat sam sa svime. Ja sam dugi niz godina unazad dolazio ovde, igrao i sa starijim igračima, poput Andonović, kako se zove, i ostalih. I uvek je bilo dobro, fair i korektno, mislim, sa pirotske strane, sasvim kako treba. Pirot ima cilj da se plasira u viši rang takmičenja. 3-4 dana ste ovde, kakav je utisak u ekipi? Pa ekipa je dobra, momci su mladi, vredni, treniraju naporno. Cilj je jasan i mislim da samo treningom, jakim radom možemo stići do tog cilja. Nema naivnih ekipa, ova liga je izjednačena. Mora zaista mnogo da se radi, da se složi sve kockice kako bi se taj cilj ostvario. Mislim da ćemo u tome uspjeti do kraja. Protiv juniora ćete debitovati? Pa debitovaću, ipak poznajem i njihove igrače i trenera. Mislim da iskustvo moje sa njima je da do sad nisam izgubio od juniora nikada. Vidjet ćemo kakva su šansa ovog puta. Nadam se da će biti ovdje. Ja vam želim da dobijete i ovoga puta. Hvala i dobrodošli. Hvala, hvala.